Slušaj ovu priču. Čovjek je jedina čovjeku poznata vrsta koja ima svijest o prolaznosti života, o postojanju smrti, kao i o tome da neki postupci koje svakodnevno ili ponekad radimo mogu da doprinesu našem zdravlju, performansama ili da odmognu. Ali i pored toga, čovjek je jedna jako nerealna vrsta koja na dnevnom nivou radi brdo nerealnih stvari koje mu odmažu, koje mu ne koriste, koje čak ne želi da radi, ali mi smo navika. Dakle, nas čine navike i kad se na nešto navikneš, prvo što nesvjesno to ponavljaš svakog dana, drugo što je jako teško prestati sa tim dok to ne zameniš. Pričamo o jutarnjim navikama koje kvare balans hormona, donose depresiju, kvare raspoloženje i uništavaju naš metabolizam. Zato pretplati se na ovaj gotivni kanal, reci svima da uradi isto i idemo da pričamo o tim jako važnim stvarima koje mogu mnogo da ti pomognu i da te poprave. Većini dan počinje sa budilnikom. Dakle, prva loša stvar koju možeš da uradiš je snuziranje. Zašto? Pre svega, prva stvar koju ćeš da uradiš je pokazivanje slabosti. Rekao sam sebi da ću da ustanem u 7, ali ajde još malo 7 i 10, ajde još malo 7 i 15, a još malo 7 i 20. I na kraju kad snuziraš to, prva sljedeća stvar koja će biti malo zahtjevnija, reći ćeš mrzi me, kasnije ću, a sutra ću i tako dalje. Osim toga, naše spavanje se odvija u intervalima od 90 minuta. Tu se smenjuju REM faza, faza dubokog sna i vrlo je bitno spavati celu fazu od 90 minuta. Ukoliko se probudiš tačno na kraju te faze, što se inače teško događa sa budilnikom, ali recimo da se tako desilo, probudio si se i udario si snuz, ulaziš u novu fazu od 90 minuta i šta se dešava? Budilnik opet zvoni. To je katastrofa i za hormone, i za cirkadijalni ritam, i za raspoloženje i vrlo je moguće da preko dana onda imaš i padove energije, i padove raspoloženja i tako dalje. Ali opet vratio bih se na onu prvu stavku, a to je da jednostavno pokazuješ slabost kao prvu stvar u toku dana. Treba da ti model ponašanja bude idemo bre burazer. Idemo dalje. Još jedna stvar koju mnogi vole da rade i mnogo je prisutna je doručak pun prerađenih šećera, prostih šećera, mada nam to i nije toliko potrebno. Ja ne kažem da ne treba imati ugljene hidrate za doručak, složeni ugljeni hidrati poput ovsene kaše, poput nekih drugih stvari koje su od celog zrna su sasvim ok i to u kombinaciji sa proteinima i mastima, ali sa druge strane nije dobro čak ni jesti samo ovsene pahuljice, a pogotovo ne one kupljene u kutiji, cerealije i tako dalje, sendviče, brdo hleba, pekaru i tako dalje. Zašto? Zato što nam to mnogo podigne nivo insulina, jer kad je šećer u krvi, zbog tih stvari je šećer visok, nivo insulina se podigne i onda kada kao prvu stvar uradiš to, tu nema dobrog balansa hormona u tom danu, jednostavno insulin neće biti dobar, neće ti biti lako da postigneš ni dobar nivo testosterona, ni da se dopamin i serotonin dobro luče, ali sa druge strane, čim ti padne nivo šećera ispod normale, što inače insulin radi u ovim situacijama, tražit će ti se još prostog šećera i onda, što se eto metabolizma tiče, verovatno da je taj dan dobar za gojenje i to dobijanje sala, ne mišića, a s druge strane, ne, ni da se osjećaš dobro, ni da imaš dobru liniju. Drugim rečima, probaj da jedeš celu hranu za doručak, doručku jaja, doručku i neku ovsenu kašu koja ima proteine, koja ima masti i gledaj da imaš izbalansiran obrok što se tiče proteina, masti, ugljenih hidrata i naravno da imaš dosta vitamina i vlakana, što znači povrće. A kad smo već pričali o doručku, mnogi sebi prave problem zato što se forsiraju da doručkuju. Nekada je važilo pravilo da je doručak najvažniji obrok u toku dana i da onaj ko ne doručkuje usporava svoj metabolizam, kvari svoje telo, kvari svoje zdravlje. Jednostavno, doručak je nešto što se mora imati. Odavno ne važi ta priča. Dakle, doručak je nešto što lagano možeš da preskočiš. Sasvim je okej jesti jednom dnevno ukoliko to tebi odgovara. Ali opet, sa druge strane, neko će da ustane ujutro i da kaže ja nisam gladan, ali moram da jedem. Vratno nisi gladan iz nekog razloga, možda si jeo kasno uveče, možda jednostavno tvoje telo hormonalno nije odradilo tako, ti na bazi hormona u suštini i ogladniš, ali u svakom slučaju sebe ne treba forsirati i treba dati sebi to neko vreme u toku dana kada ti stomak nije pun, kada hormoni ne rade u pravcu varenja, nego u pravcu nekih drugih stvari i iskoristiti to vreme koje je vjerojatno vreme najvećeg fokusa i najveće produktivnosti da se radi nešto drugo. U svakom slučaju ne forsiraj sebe da doručkuješ, sasvim je okej da imaš i dva i jedan obrok u toku dana i naravno pet ukoliko ti to odgovara.
A sljedeća stavka počinje u stvari pitanjem šta mi radimo dok ležimo u krevetu ujutro kad smo se probudili ili šta mi radimo kad ustanemo pa šednemo da malo odmorimo. Mi uzmemo da drndamo telefon, što je u suštini najgora stvar koju za sebe možemo da uradimo ujutro. Pre svega, hormon dopamin, koji je inače hormon sreće, ostvarenja, inicijative itd. Jedan od najvažnijih naših hormona, hormon koji direktno utiče na to da li smo dobro raspoloženi ili smo u depresiji, on ima svoje receptore i oni funkcionišu tako što se hormon dopamin luči polako, zato što mi napredujemo u životu, volimo ljude koje volimo, radimo dobre stvari, ispunjavamo neke svoje dužnosti i neku svoju svrhu, polako dobijamo taj dopamin i dobro se osjećamo zbog toga. Sa druge strane, kada uhvatimo telefon u ruke, kada krenemo da listamo Reelse, mi dobijamo taj isti hormon dopamin preko injekcije u ogromnim količinama i to sve nezasluženo. U tom trenutku naši receptori počinju da funkcionišu drugačije. Naš mozak više ne želi da se mi cimamo, da budemo preduzimljivi, da radimo dobre stvari za sebe i da tako zaslužimo taj dopamin, nego prosto želi da dopamin dobija instant, da dobija u sve većim količinama i u stvari da proizvede neku novu normalu kod nas, tako da mi samo želimo sve više i više i više i tako se navlačiš i na Instagram, tako se navlačiš i na droge, tako se navlačiš i na masturbaciju i na mnoge druge stvari. U ovoj priči sa mobilnim telefonom jako je prisutan i hormon kortizol, hormon stresa, ali još jedna navika njega luči još više, a to je doručkovanje kafe. Mnogi od nas imaju naviku da unesu kofein čim ustanu, čim otvore oči, da naviknu sebe na taj stimulans. To je opet neka nova normala, jednostavno kao treba mi da se razbudim, boli me glava dok ne popijem kafu i tako dalje, ali taj hormon koji je jako važan, kortizol, nama je on jako važan zato što on krene da se luči ujutru kada mi vidimo dnevno svetlo, kada počnemo da se krećemo, kortizol jednostavno služi da nas razbudi, da nam suzi fokus, da nas dovede u neku, ajde da kažem, radnu atmosferu, radnu temperaturu, ali onda kako mi popijemo 200-300 mg kofeina ujutru, taj kortizol biva previsok, mi postajemo nervozni, krenemo da se znojimo, suže nam je fokus, postajemo netrpeljivi, nestrpljivi, to je ono što mnogi rade. Ovdje uopšte nije bitno da li uzimaš neki kvalitetan izvor kofeina ili se samo rokaš jednostavno kofeinom u tabletama, ovo je nešto što svakako treba izbjegavati i verovatno da ne postoji čovjek kome ovo prija osim neko ko već ima disbalans hormona pa mu kortizol ne radi kako treba. Razmisli o ovome i probaj da u prvih 2 sata zajedno sa mobilnim telefonom izbaciš i sve napitke koje imaju kofein, što znači kafa, neke limenke sa kofeinom, na primjer noko, čajevi, naravno crni, zeleni čaj, to također ima kofeina. I kad smo već u priči o kofeinu, nije nužno priča o kofeinu, probaj da na 3 do 5 nedelja uradiš deload, dakle da ne koristiš kofein nedelju do 10 dana, zato što će tvoji receptori onda se spuste, imat ćeš novu normalu i samim tim u manju količinu koja proizvodi tu normalu ili taj neki high u tebi, što znači popiješ jednu kafu i radite kao nikada. I za kraj, stavka koju svi upražnjavamo u ovom 21. veku, jednostavno mnogo nam je lako jer mnogo ima zanimljivih stvari, stalno smo u multitaskingu, zove se odlaganje. Mnogi od nas imamo dobre jutarnje rituale, ali oni često traju predugo i onda izgubimo tu neku kreativnu energiju, energiju da se uopšte bavimo važnim stvarima. Umjesto toga, ja mislim da je jako važna stvar baviti se najvažnijom, najkreativnijom i najperspektivnijom stvari u svom životu odmah nakon ustajanja i ja mislim da je pola sata do 40 minuta sasvim dovoljno da sabiješ sve te dobre jutarnje rituale i onda jednostavno isključiš mobilni telefon ili ga nisi ni dirao i baviš se tom najvažnijom stvari. Onda na kraju dana, kad sprovodiš retrospektivu dana, kada planiraš sljedeći dan i kad pomisliš na tu najvažniju stvar koja može da ti donese napredak, egzistenciju i tako dalje, reći ćeš pa da, radio sam to, idemo sutra dalje, to je prva stvar, želimo da napredujemo, to je dopamin koji zaslužuješ. Sa druge strane, ukoliko sprovodiš retrospektivu dana, izvoliš da je ovo 17. dan da si sebi dao tu obavezu da odradiš to nešto važno, nešto što će te stvarno pomeriti u životu u nekom pravcu, koliko to ne radiš, ukoliko si neodgovoran prema sebi, stvaraš sebi depresiju, to ti je dobra podloga i onda da se najedeš nekih slatkiša pred spavanje, nekih gluposti, da ne spavaš kvalitetno i tako dalje. Dakle, moj najtopliji predlog, apostrofiraj sebi, zapiši sebi 5 stvari ili 3 stvari koje su ti najvažnije u životu, pravci u kojima želiš da se krećeš i njima se bavi ujutru, a sa druge strane nemoj da odlažeš, nemoj da odradiš 10 jutarnjih rituala pa onda da gledaš mailove pa društvene mreže i da odeš do pošte.
To će sigurno da ti oduzme onu najbolju kreativnu energiju koju možeš da iskoristiš za neke dobre stvari. Ovim smo, drugari, završili ovu listu jutarnjih rituala koje stvarno ne želimo. Ja vidim da mnogi podržavaju ove neke modele ponašanja, između ostalih, mnogi sam i ja. Dakle, radim to vrlo često, ali sam to osvestio i od tada mnogo mi manje donosi tih nekih loših stvari. Jednostavno, znam da radim lošu stvar, dosta sam podigao nivo svesti u tim nekim trenucima, tako da moj predlog je da se pokreneš, da radiš stvari koje su dobre za tebe, da to radiš iz dana u dan i da od toga napraviš navike, a onda kada to postanu navike, život će znati to da prepozna, učinit će da se osjećaš dobro, učinit će da se stvari dešavaju i onda ćeš se osjećati stvarno dobro i biti u balansu, biti na svom mestu. Veruj mi.